Pozdrav svima, dobrodošli na još jedan video. Danas ću vas uvesti u novu priču, a to je nova meteorska kiša koja će se večeras desiti, a to je meteorska kiša Orionidi. Jako će biti interesantno, najbolje će se moći videti oko 12 sati večeras, znači večeras u noći između 21. i 22. oktobra moći ćete na nebu da vidite kako stvari za sada stoje, bit će vedro. Tako bi trebalo da ostane i večeras, kako su najavili i narednih dana, tako da će moći i večeras, a i sutra će moći još možda malo da se vidi, ali večeras se očekuje najveći vrhunac, tako da ukoliko imate vremena ili ne budete mogli da spavate, možete pogledati ovaj jesenji spektakl na nebu. Leto ste sigurno gledali meteorsku kišu koja je svake godine u augustu, a evo sad imamo priliku da pogledamo isto ovo i u jeseni. Pošto su noći svakako tople, tako da neće predstavljati problem da se ostane jedno pola sata, sat napolju i da se ova meteorska kiša pogleda. Ovaj video će biti kraća verzija, ne mora svaki video da traje dugo. Hvala vam puno ukoliko ste pratili ovaj video, subscribeujte se na moj kanal ukoliko želite još ovakvih videa, klipova. Pišite u komentare šta biste želili još da gledate i pozdrav do sledećeg klipa, ćao!